Ajde, ajde vidim. Tako, bravo. Jača odbrana, zakucaj, brže izvedi. Odbrana! Tako, ajde. Brzo izvedi. Tako, dobro. Gledaj preko ramena malo, ne ide od... Dobro. Stop. Ajde još jedno. Ej, sprinti, sprint iz kornera, sačekaj. Sprint iz kornera, ajde. Sprint! Sad na prodor. Sprint! Ajde, odmah. Menjaj ritam ti. Dobro, sljedeća trojka, ajde, brže, brže, brže. Odmah, ne, zašto stojiš? Samo promijeni ritam. Sprint. Prodor. Prati! Tamo sprintom ideš. Oštar pas. Ajde, sljedeći. Kad dođe red na vas, stanite. Kad dođe red na vas, stanite. Ajde. Sprint. Prodor. Digni glavu. Brzo, brzo odmah. Nemoj da kasniš. Dobro. Ajde. Gledaj mu malo prednju nogu. Obiđi ga. Beži tamo. Beži. Evo, ovo je već. Beži!